Nada Šargin i ja je igrao nekog alkoholičara, muža, agresivca koji dovede nekog kolegu, pa što dete najedem svoje papirima jer on voli da crta i nju silujem i ona mene ubije. E, to je isto, tu se ne spava dve noći. Tu odeš kući, pogotovo kad si prijatelj sa kolegom, a Nadica i ja smo drugari dobri. I ta grubost koju moraš da predaš i koju ona mora da prihvati, nije ti sve jedno. Posle nešto, zovemo se na kafu, pa se držimo za ruki, kao, jer sve bilo u redu. Mislim, pazimo da se ne povređujemo više nego što nam to tekstovi naređuju. Što kaže Tom Waits, volim da mi prelepe stvari saopštavaju. Ne, volim da mi strašne stvari saopštavaju prelepe melodije. Tako i mi nekim prelepim rečima saopštavamo neke strašne istine. Tadija mi je bio potreban, Tadija mi je doneo za malo preslačenje na Brčkom kad je granična policija i sad ja dajem pasoš. Dobro. Glumac, jes glumac, kuda glumac? Ja kažem, ako ide neki festival. I za njegova koleginica koja nešto na kompjuteru radi, vidi me ovako. Dobro. I ustane i dođe iza njega do ramena i kaže, jeste vi igrali Tadiju u Sestrama? Ja kažem, jesam. I on me gleda, steže vilicu, kaže, odlično ste ulogu napravili. Ja kažem, hvala. Ja sam mislio, sad će, ajmo gepek, ajmo gume, ajmo sve napolje. Sve, stanite onda sa